ja sam počašćen što znam neke ljude koji sredstava nekakvih imaju. Mm-hmm. I koji u tom svojem imanju sredstava, jer su ih sami napravili, tako i odgajaju svoju djecu. Tako da svi oni znaju da se za to treba gadno mm-hmm. pomučiti. Pomoć. Jasno. Ne, da nema niš lagano i niš ni ne smije biti lagano. Mm-hmm. Jer ako je lagano, neke nije dobro. Mm-hmm. Ne? Meni priča Mario Friend, trenirao je nekad u Lokomotivi, kiša pada, kaj je ovo ide na trening čovječa, pojede kruha i paštete. Danas se furaju autima na trening, fura se, dođira se, nekaj se trenira. Kaj ti, sve je obezglavljeno, nema, srca su iščupana, ono, sva esencija su iščupana iz apsolutno svega. Više se ništa ne radi zbog tog kak bi se trebalo raditi, sve zbog nekih drugih interesa. Ne, sport se više ne trenira zbog zdravlja, ne zbog interesa. Zbog love, u konačnici. Kaži mi tipi da si stariji od Furo u Dinamo i prvu tekmu da ste zabili 8 golova i onda ne nikad ništa se vratili više jer vam je bilo glupo. To je istina. Mislim, to tako tipi kaže, sorry. Mene, a možda je neistina, ali cool priča ovako. Mene stariji od Furo u Dinamo, svi smo bili ispod zapadne tribine stadiona kao klinci i taj dan je umro neko iz Dinama. Mm. Neki stari i sve je bilo odgođeno i mi se više nikad nismo vratili. Ne? To je sad, vraćam se na ono mentorstvo, o tome kolika je sila u njemu da ako već vidi da nije u meni, da nadjača mene da ponovo drugi dan ili treći dan ako treba. Ne? A neće ne, a ja, znači nema ništa toga. Ne? A ja sam, kad me Mario furo na selekciju u Lokomotivu, ne? Tamo kod starog Ilije, ne? Oni su bili već stariji. Ne? Tam se dogodilo čudo jedno, ne. Nije 8, nego puno više. Ne. Daj da čujem. Ne. Ba ništa, to isto. Ne. Koliko gaj 14 bi komada. 14 komada? Da. Sam, i onda je pitao kaj bi ti imaš kakvih ideja i to. Ja sam rekao imam, idem kolikad sličke u kvart nazad i opet na terasu. I piksanje, boli te kurac. I šta ništa od jutra, tog nije od jutra, bilo? Svi tamo na livadi, mi koji smo igrali ono, za ono prvu postavu, ono, di god ono napraviti. Ne. Koliko smo od jutra do mraka, samo lopta, samo lopta. Vani, stari te zove na ručak ili stara, samo pojedeš opet van. To, ne ide niko van. A sjećate se ono kad si toliko izrauban od nogometa, od penjanja po drveću, od šice, da ti se ne ide doma, gladan si, nego odeš kod prve tete i zamoliš u čašu vode. Pa da, teta, dajte ti čašu vode, ono, da. Hvala Isuse, vratiš se, ajmo. To su ta vremena bila.